Dobar dan. Dobar dan. Vi i ja se srećemo veoma često ovde. Da. Vi ste stari Piroćanac, a ja sam, da tako kažem, slab na Piroćance, one stare izvorne. I vi ste mi malo pre postavili jedno pitanje, odnosno zadatak koji moram da rešavam, ali ćete mi pomoći, izvolite. Tako je. Stoji podatak da je početak gradnje bio 1923. godine i da je glavni organizator i pokretač izgradnje Kea bio profesor Velimir Vukićević. On je bio u to vreme narodni poslanik za građevinarstvo i poštu. I bio je predsednik opštine Pirot i profesor u Pirotskoj gimnaziji. Pa do rata se Kej zvao Veljinkej. Zašto se iza toga nije zvao, ne znam. Ko je promenio to ime i to ne znam, a bilo bi lepo da je tako ostalo. Još kao dete su me, da tako kažem, učili. Pričali o tome da je ovo, da tako kažem, Misirlićeva ideja. Misirlić je isto bio predsednik opštine. Tako da li pre Velje ili posle Velje? E, to vi proverite iz nekih podataka. Da. Rekli ste mi da su mnogi učestvovali tako, kasnije. Tako je, tako je. Mnogi predsednici opština, mnogi li su ili malo, nije važno. Važno je da sam čuo da su još neki učestvovali posle Velje i da je tako ovaj blagodet napravljen što nema ni jedan grad u Srbiji. Vi koliko godina imate, ako smem da vas pitam? 85. Bravo, da ste živi i zdravi. Kažite mi, Kej se menjao od tada. Kakav je naš odnos prema Keju? Jer ga mi, Piroćanci, na dovoljno dobar i human način doživljavamo? Mi ga, pravi Piroćanci, ga doživljavaju na pravi način, a ima i oni koji malo prave štetu po Keju, ali takvih ima svuda pa i u Pirotu, nažalost. Svaki dan, odnosno svakog vikenda vas srećemo ovde na Keju? Da. Ja tu stanujem u blizini i to mi je glavno šetalište. Obeležava se 100 godina. Tako je. Da. Biće manifestacija. Na koji način vi doživljavate Kej? Ja Kej doživljavam kao nešto izuzetno. Izuzetno iz dva razloga. Prvo kao zaštita grada od poplava, a drugo kao pluća grada. Da. Drveće je nešto što samo može da se poželi. Lipe, u sve to je lipe. Lipe. To je jedno. Drugo, službe koje se bave održavanjem Keja čine velike napore da on lepo izgleda, ali ponavljam, nažalost, ima i onih koji ne zaslužuju da ih pominjemo. Vaše cenjeno ime i prezime? Milija Georgijev. Hvala vam lepo. Sve najbolje. Takođe. Da smo živi i zdravi, da se srećemo još mnogo godina. Prijatno, daj Bože. Neka da Bog. Ajde. Prijatno. Neka da Bog.